Bakın şunu açacağım o. Çeşmek yalı dir dal etti. Ne ustaç? Buna bu ne tutsam? Deci sad ići nisam budala, pa ja čekam ovo celu noć. Čaca ide na koji da nam preglaši. Ona stvarno dala mu pomeć da smo se dogovorili da će kao da priče. Mora gradonačelnica na preglaču, čuviš da je. Šta mora? Mora i da nam ceta glave. Na centriranju? Da. Otvor vrata da Milica ne proviri. Šta mi briga? Ne bi ni ja ću ti izvaditi. Šta, ja sam mi napala čovječ, još da sam ja kriv. Uptužila mene za sve, još me provocirala. A zna da smo se dogovorili. Daj, Filipe, zapalim, ajde, ne, stvarno ti kažem, sa mnom nemojte stvari da radiš. Šta ste se dogovorili? Nećemo se svađati, ali korektno ćemo biti. Sad on, kad si ti rekla da ne želiš njih, sad njega to popka. Ko? Pa ko da ne zna? Ali vidi, pošteno je, ali Alex, pošteno je, sami za stušnu vezu, znaš koji to skandal veća bilo? Duže, on su sutra od pola 5-6 dana ne razgovorili. Znam, ali vidi, Alex. Jo, ja to ćemo izdržati. Znaš ti koji bi to skandal bio da ste se ti on zapravo smuvali? Bi to bilo katastrofa, ovaj ponovo da gleda, gde mu car voljenu ženu voli. Može se kladiti. A Martu da, čuti, ne žuri. Ne, ne, veruj mi za ovo, ja ti kažem. Pa dobro, ti što kažeš to lagano. Ale, nisam, znam, ko što njega znam, znam i tebe. Aj, ma, ne griješi. Stvarno, znaš što mi se jedno ne sviđa, što stvarno liči na Stevena Sigala, njega ne gotivim. Bata Živojinović. Što ideš, doktor? Django. Kakav Django? Na kontrolu. Nije njegov film Django. Urodi. Niko, 1, 2 i 3, Steven Seagal, karate, ovo, ono, onaj... Ne taj, ne taj film, znam Steven Seagal, čekam, majci. Ličim ti na Don Johnsona, samo što on imao crnu bradu u Django. On je imao tako to, da. Ne mislim na to. Ugasi. Ja ću upaliti kad se vrati. Nemo molim. Nije se on tako snimao. On je krenuo sredinom 80-ih. Steven Seagal nije snimao 70-ih. Onda 81. i 2. Dobro, da. Jedan od prvih njegovih filmova. Zove se Niko. Prvi Niko, prvi deo, ali to se zove drugačije film. Ono kad je u komu. Kad se zove u tom filmu? Pa Niko se zove. Ja mislim, kad padne u komu, pa posle ono ne znam koliko godina, pa ide pa se sveti. I druge, ipak je on veće govno od tebe. Moj mi. Nisi, ali ono što je on rekao, kako bi da... Joj, za lopas. Šta ti, care, ti znaš ti ko malo dede, ti ne. On voli. Ne da mi mrak mira. On voli ovo, ja držim od ovo, on voli. A kako si izbeg odgovor, zamisli imaš svoju devojku, zamisli kako Milica ništa ne konta. Koja ti je najlepša od njih tri, on kao, pa neću o tome. Slaži moja devojka. On je izbjegao odgovor, zašto si mu ti najlepša? Ne, ja sam rekao naknadno. Šta si rekao naknadno? Ja ću se ubiti. Molim vas, vadite mi odavde. Rekao si da ne. Odišla kad ideš kod doktora i pobigneš. Da. Neću. Najče, kad su prošle godine Dakica i car pobegli, ovaj krenu na kapiju, Dakica se dogovorila i vratila se. Ovaj se vratio, jebem li ti majku, ja zbog tebe kreno. Ono napravilo dogovor i vratila se. A i uvijek je šutila, znaš, ona o svemu mene ispituje, a o svome šuti. O svome šuti, za sve vezano za nju šuti, sve uvijek, joj, što je to, tek namazana džukala. Samo ljudi, šta vi, šta, ja sam brend. Onaj doč pravi, domaća, obična džuka. Nemoj da se ljutiš. Ako Dakica uđe i Dejan, ja prestajem s tobom svako druže sa svima. Dakica otišla sa ove televizije na drugu. U rehab je dovodim da spavaju. Ako treba, ja ću na fotelji i da dođu kod mene. Misliš stvarno, Miki, da bi se pomirili? Ko? Njih dvoje. On i Dakica, da. Da, ali kratkog daha. Što ne vjerujem. Šta? Šta? Kad bi Dakica ušla i rekla, on, ovaj čovjek je mrtav za mene, on će mi... Ko, ja ili onaj Dejan? Ti, Dakica. Ne, ja. Bi se na Dejana misliš? Bi ti bi gulavio, kambala. A za sada je sve otvoreno. Druže, ti šjeba do kraja i slađu. Znam koga neće. Koga? A, to, druže. Kaži još jednom pa da vidimo. Nisimo. Ma ne mislim za te ko je rekao za tebe, nego mislim na ovo što on kaže. Dijani te. Ti znam da ova, da bi to ova sad kad bi ušla iz udara, da je došla i vidjela ovu. Dobro je palčica, je odlično. Mi pomislili. Ali da omeki mi u svoje odaje. Ludim tada ono kada... Ti da ti je ulovio za obraščiće da su pustili Milicu.
babi, la žuta jedina, sa sobom ne loše vino. Vidimo ga je. Ko je bacio ovaj pirinač? Idi, ja spavam, ova. Sve pobacao. Di? U Purehabu. I to i koje bolete. Spao sam od 2 do pola 6 u emisiji. Imam taktiku, odmah prve 2-3 teme, to do 2. Kenjam, aktivan sam posle lagano. Odmah je prognanica. Nemam, ne. Molim. Idi tamo, uzmi u crvenoj kutiji slučajevi. Gde u? Zola, crvena kutija na beloj komodi. Okay. Gde mi je bočica, ljudi, sad odavde? Pa moju plastičnu bočicu. Pa zašto mi je uzela bočica? Tih. Moja čovječe, treba mi za izolaciju.